Slobodan Jović, još uvek aktuelni direktor javno-komunalnog preduzeća komunalne službe Požarevac, smatra da se ostvario kao čovek, roditelj i kao deda. I kada pogleda šta je sve prošao, smatra da karijeru završava veoma uspešno. Javno-komunalno preduzeće komunalne službe i ovu godinu završava uspešno, iako je ova godina bila teška zbog, kako kaže, ovog zla zvano korona. Uspeli smo da jednim domaćinskim poslovanjem završimo ovu radnu godinu i spadamo ponovo u red najboljih javnih preduzeća u Srbiji. To je zasluga svih zaposlenih i koristim priliku, obzirom da idem u zasluženu penziju, da se zahvalim svim zaposlenima zato što su sve vreme davali sebe poslu koga radimo i davali jedan poseban ton i veliki doprinos uspehu koji smo postigli. Javno-komunalno preduzeće komunalne službe ima sve sertifikate i standarde poslovanja. ISO 9000, ISO 14000, uskoro će i standard kvaliteta 40000 koji govori o brizi o radnicima i bezbednosti na radu. Jer kako ističe, ovaj posao može da radi samo zdrav čovek i zato se tome poklanja velika pažnja. S ponosom ističem da sam ovde radio, davao sebe i možda jedan poseban ton svemu, ali bez ekipe, ljudi koja je nosila teret i odgovornost, znate, pojedinac je nemoćan. Zato se zahvaljujem ponovo svim zaposlenima na velikom doprinosu, na velikom trudu, na ovom teškom i vrlo zahtevnom poslu koga smo radili i ostvarili ovako dobre rezultate. Joviću je sutra poslednji radni dan u javno-komunalnom preduzeću komunalne službe, od 1. januara je penzioner. Da kažem da s ponosom sam radio ovde, smo napravili od komunalnog jednu oazu i ono što je najvažnije, imali te međuljudske odnose i druženja i bili jedna velika porodica u pravom smislu reči. Zahvaljujem se svim korisnicima usluga koji su imali i razumevanja za eventualno naše propuste koje smo u saradnji sa njima i otklanjali. Jović je svim zaposlenima i korisnicima usluga javno-komunalnog preduzeća komunalne službe, ali i svima građanima Požarevca, čestitao predstojeće praznike.